Jutros oko 10 časova na parkingu kod upravne zgrade nekadašnjeg Uzora sugrađanin Vladimir Jovanović udario je dva parkirana vozila, a po izlasku u Karađorđevu ulicu napravio i direktan sudar sa vozilom koje se kretalo. Na sreću povređenih nije bilo, a na svim vozilima pričinjena je manja materijalna šteta. Odmah potom Jovanović je izjavio da se nije kretao brzo, da su mu stakla na kolima bila zamagljena i da je to razlog što je pričinio tri udesa zaredom. Na pitanje zašto se nije zaustavio pošto je udario prvi automobil, Jovanović odgovara da je žurio i da zbog toga nije stao. Pa ništa, udario je. Pa kako? Ne znam ja kako. I tamo si kola izlupao, kako si vozio? Dobro, vrlo prijatno. Vrlo polako i oslobođeno je. Pa kako oslobođeno, napravio si nekoliko udesa. Sad ću. Možda je staklo bilo zamagljeno. Više. A što nisi stao na prvom udesu? Kad sam udario. Što se nisi zaustavio? A nisam bežao, ako mislite na to. A žurio sam. Pa gde se žuri toliko pri vožnji? Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. Po izlasku u Karađorđevu ulicu Jovanović je krenuo suprotnom trakom i tako izazvao direktan sudar sa vozilom kojemu je išlo u susret. Dečko koji je, znači, pravo se zakucao mene. Znači, automobil koji je zaleđen bio potpuno, ovo je sada očistio. Jer ko ne hoće da se parkira tu, ja njemu na sirenu, ma ništa pravo mene. Ko moje traci, vidiš da je moje traci. Strašno. Pa čovjek izlazio s parkinga i prvo je udario tamo moj auto, pa još par auta i na kraju udario ženu ovdje u kontrasmeru. Pripadnici saobraćajne policije obavili su uviđaj na osnovu koga će odgovornost za ovaj incident biti i zvanično utvrđena.